sekundarna reakcija dugokajanja. Dugo, dugo kajanje. Zato mi je krivo i teško, prvo mi, zbog tog čoveka što se to dogodilo, sad za ovu zadnju državanju govorim, a drugo, znate, mora se nađe s razmera, okej, ja sam njega povredio i sve to, znate, ali ja sam mnogo, mnogo sam izgubio za 6 godina. Mnogo. Hvala Bogu, sačuvao sam se psihički, ja sam veliki vernik i Bogu hvala da veliki sam vernik i vera me očuvala i posao i sve to, ali kaže kao neko kajem se. Ovako izgovorljiva reč, kajem se. Ja sam to preživljavao svaku noć. Kada god pogledam sliku svog deteta, ja sam, to je onako, pričali smo kakve su noći, ja sam se toga sećao. Ja sam Dejan Martinović, Marta, iz Mladenovca sam, 77. sam godište, bio sam na izdržavanju kazne u kazneno-popravnom zavodu Sremska Mitrovica, u kazneno-popravnom Zabela, 2 puta Pančevo, imam 19 godina izdržane robije. Jedna mnogima bezazlena svađa učinila je da Dejan Martinović ubije najboljeg prijatelja. Hici iz pištolja prekinuli su drugarstvo i doneli mnogo godina robije. 19 godina... To je zaista jedan period, značajan period života u kome neko mogao da podigne porodicu, decu. To je period u kome bi mogla da se odsluži jedna kazna koja je ranije bila predviđena za ubistvo. To je bilo oko 20 godina, danas je to doživotna robija. U svakom slučaju, 20 godina običnom čoveku veoma brzo prođe, ali problem je što čoveku u zatvoru je to možda i nekoliko puta duže u subjektivnom doživljaju nego normalnim ljudima. Što kaže Lauševiću u svojoj knjizi, godina prođe, a dan nikad, to je u stvari nešto što najbolje opisuje zatvorske dane. Bilo je kako je bilo, prevlast, svašta nešto, otvorio sam tu lokal. Ne bih, o pokojnicima bih pričao sve najbolje o pokojnicima, ali eto, bilo je ili on meni ili ja njega. Bili smo prijatelji, dobri prijatelji, počeo se drogira, svašta nešto. Nije više moglo da se izdrži, došao sam u situaciju da je morao se desiti, ali nisam slučaj što se desio, nisam želeo da gubim, desilo se kako se desilo. Posle toga sam pozvao policiju, hitnu pomoć, otišao na izdržavanje 7 godina i 8 meseci, bio sam u Mitrovici, bio sam tamo, sam izdržao kaznu do kraja. Ja sam tad bio mali, ali znam iz priča, iz Dejanove priče, iz priče iz gradu, iz grada, da je tu došlo do nekog konflikta, do svađe, da Dejan više nije mogao da izdrži. Otišao je kući po pištolj, vratio se i upucao. Krivično delo ubistvo je najteže krivično delo, praktično predviđeno pozitivnim zakonodavstvom Srbije. Postoje 2 oblika, imate osnovni oblik ubistva i imate teško ubistvo. Teško ubistvo je uvedeno u krivično zakonodavstvo izmenama 2009. godine i to je ono krivično delo koje je u narodu inače prepoznato kao najteži oblici, ajde da kažemo, lišenja života drugih lica, jednog ili više. Za obično krivično delo ubistvo zaprećena je kazna zatvora od 5 do 15 godina, izuzetno visoka zatvorska kazna, a što se tiče ovog teškog ubistva, po aktuelnom krivičnom zakonodavstvu, zaprećena je kazna od najmanje 20 godina zatvora ili doživotni zatvor. To je novina koja je uvedena 2019. godine. Do tad je to bilo sankcionisano kaznom od najmanje 10 godina zatvora ili zatvorom od 30 do 40 godina. A opšte je poznato da je još 2002. godine došlo do ukidanja smrtne kazne koja je bila predviđena kao najteža krivična sankcija za upravo ta najteža krivična dela, odnosno kvalifikovana
ubistva? Svakako, osnovno ljudsko pravo je pravo na život. I ako gledamo da ubica isto tako to zna, onda se postavlja pitanje na osnovu kog prava je on odlučio da nekome oduzima pravo na život. Ja pričam istinu. Da će neko da povera o njima, neće, ali oni koji treba da znaju, znaju je. I ni više tu nije mogao da se izdržim. Onda sam došao za mlanac, više nisam mogao da izdržim tu. Došao je ko mene u lokal, provocirao me, tu je bilo 7-8 ljudi. S ovom i dete, malo mi dete je bilo, ovo više tu nisam mogao da izdržim. Nije više bilo kud, verujte mi, došao sam, znate, nije on bio sad neko, došao sam fakultete, bio normalan, nije on bio normalan čovjek u tom smislu, iz nekog sveta. Ja sam na kraju morao, nisam imao kud. Nisam zaista, mislim, ne kažem, uvek postoji rešenje. Danas, kad bi se sve to vratio, vratio bi se okrenuo i otišao. Ali bi to akumulirao, to bi se dogodilo jednoga dana. Sigurno, jer situacija je bila takva, neizbežna je bila situacija. Znate, kad dođete između dva zla, možete birati ono samo manje, ne, i to je tako kako. Osobe koje žele da ubiju nekoga, koje žele smrt drugoj osobi, su prilično opsednute. Možemo da kažemo da je njihova ideja o uništenju te osobe permanentno prisutna u njihovom danu od jutra do mraka. Znači, to je jedna prisilna ideja koja ih proganja i koja na kraju sama od sebe dobije tolike razmere da se ni oni više nje ne mogu osloboditi i zaista ta ideja ih negde osnažuje. Ona se toliko istinski realizuje, toliko se ona vizualizuje u njihovoj mašti da postane maltene identična stvarnosti. Tako da sažive se sa tom idejom da nekoga više nema i jednostavno u nekom trenutku dođe do pomračenja svesti, do isključenja razuma, to mnogi ubice opisuju, da im je u tom trenutku mozak bio isključen i da su uradili taj čin ubistva. Po pravilu, znači maltene u 100% slučajeva kod ovih vrsta krivičnih dela, osumnjičeni praktično za krivično delo ubistvo ili teško ubistvo, automatski trpi meru pritvora, kojemu se određuje na predlog nadležnog postupajućeg tužioca. Taj pritvor po pravilu traje do prvostepenog okončanja krivičnog postupka, a može i duže, sve zavisi od konkretnog slučaja. Ukoliko se konkretno, recimo, radi o nekom krivičnom delu teškog ubistva, izvesno je da će to lice, ukoliko bude osuđeno za to krivično delo, meru pritvora praktično čekati, meru pritvora imati sve dok ne bude bilo upućeno na izdržavanje kazne, odnosno do pravosnažnog okončanja krivičnog postupka. Čim je kročio u zatvor, Martinović je shvatio da iza zidina važe sasvim drugačija pravila. Nikad nisam radio neke poslove da sam se bavio bilo kakvim, kako bih rekao to, da bit ću konkretan, da prodajem drogu, bilo šta, znači radio sam, ugostitelj sam ceo život, radio sam sa automobilima i tako dalje, imam prijatelje koji me pomažu, i tako dalje. Imao problem taj sam imao koji nisam mogao da kontrolišem bez svoj i to je to. Nisam želeo da imam sebe. Cena toga je skupa, preskupa. Ne kažem, pričam za mlađe generacije, da to nikada ne treba da rade. Ja sam to 19 godina platio. Kada odu tamo, misle da će biti nešto. Kada odu tamo, izađu, ostajete bez ičega, niko, zaboravljeni ste iz društva. U socijalnu sredinu teško ćete da se uključuje ako nemate pomoć roditelja, prijatelja ili bilo koga, ali polako vas napuštaju svi. Tako da je veoma, veoma mnogo teško. Ljudi neretko u vašim emisijama dolaze i govore sve nešto s rezervom, niko neće istinu da kaže. Ja nemam taj problem da govorim istinu, jer istina je, ja mislim, najjači argument koji može da postoji i nemam problem da snosim krivičnu odgovornost ako bilo šta kažem, a da je neistinito. Ulazak u zatvor je kao ulazak u sobu sa višestrukim ogledalima u kojima vidite ljude koji su možda i gori od vas ili koji su slični vama, a sa kojima morate da provedete vreme. I na samom startu mora da se postavi pozicija u toj hijerarhiji, naravno da se svima stavi do znanja do koje mere može da mu se približe, koliko neko može da bude opasan i prirodno je da je u toj situaciji svako želi da pokaže da je nedodirljiv, da sebe pokaže praktično u najgore mogućem svetlu, upravo iz razloga da opstane, da sebe zaštiti,
i da bude spreman u tim uslovima čak i na nešto što možda ranije nije mogao ni da zamisli ili da možda nije ni radio. Ništa, odlazim u centralni zatvor, tamo nije kao danas bilo, tamo to bilo, sačuvaj me Bože, havarija, znači, ne da Bože nikom. Bio sam tamo godinu, nešto dana, razboleo sam se teško, ta zdravstvena služba nije funkcionirala, sam ništa vam. Otišao u bolnicu, bio sam u bolnici godinu i 5-6 mjeseci. Nakon toga kazna je postoje pravosnažna, 7 godina i 8 mjeseci. Odlazim u izražanju u Sremsku Mitrovicu, tamo dolazim, u karantin, počinjem da radim. Odlazim u prvi paviljon, počinjem da radim u štampariji, sam radio 5,5 godina. Nikada za 19 godina robije nisam imao ni jedan eksces, ni jedan problem. U zatvoru treba čovjek da se čuva drugih, jer oni su u stalnom traženju novih ideja kako da nekoga obmanu, kako da mu podmetnu, kako da ga slažu, kako da ga eliminišu praktično. Znači, to je jedan još rigorozniji sistem kažnjavanja nego što je sam zakon koji ih je doveo. Znam za slučajeve, na primjer, da su ljude terali da se popnu na neku stolicu, pa da sebi stave omču oko vrata, pa da onda izmaknu tu stolicu, a da pri tomu to ne kažu. Znači, ljudi su toliko jedni prema drugima svirepi da nije ni čudo što se dešavaju zatvorska samoubistva, jer ljudi prosto ne mogu da izdrže svu tu muku, pa na kraju krajeva u totalnom rastrojstvu dignu ruku na sebe. Susret običnog čoveka koji nije imao ranije iskustvo pod pretpostavkom da lice koje ima 23 godine života nije imalo ranije sukobe sa zakonom, naravno doživljava ga jako teško. Pogotovo ako je neko osuđen za tako teško krivično delo, takvo lice po pravilu se smešta u zatvoreni deo ustanove za izdržavanje kazne, odnosno ima tretman zatvorenog tipa, pošto su uglavnom kazne koje se izruče za ova krivična dela, iako je, ako govorimo o običnom ubistvu, raspon kazne od 5 do 15 godina zatvora. Znači, svaka kazna preko 5 godina zatvora, pogotovo 10 godina zatvora, što je u praksi negde prisutna mera kazne za ovo krivično delo, govorimo o običnom ubistvu, iziskuje da to lice bude u zatvorenom tretmanu, što znači da ima jako ograničena prava, da praktično ima pravo na ograničeni kontakt sa porodicom prilikom posete porodice ustanovi gde to lice izdržava kaznu zatvora, ima pravo na određenu vrstu komunikacije sa porodicom telefonskim putem, ali sva druga prava koja imaju druga osuđena lica su njemu teško dostižna. Čak i protekom vremena to lice, imajući u vidu samu težinu zatvorenog tretmana, mora da pokaže takav napredak prilikom izdržavanja kazne, znači takav vid napredovanja u resocijalizaciji, u vladanju, u odnosu sa drugim osuđenim licima, u odnosu sa vaspitačima, naravno i u odnosu prema kazni, da bi to lice moglo dobiti napredak u tretmanu. Jer po aktuelnom zakonu o izvršenju krivičnih sankcija i pravilniku koji to kao podzakonski akt reguliše, na svakih 6 meseci od stupanja osuđenika na izdržavanje kazne se vrši procena da li to lice treba da ostane u tom statusu ili ima mogućnosti napretka. Ako je neko sa 23 godine došao do zatvorske kazne, možemo proceniti da je njegov poremećaj ponašanja počeo da se pojavljuje i da je evidentiran sigurno negde već ulaskom u pubertet, znači 10-11 godina. Obično to počinje sa nekim sitnim krađama, zatim najviše prepoznamo to prema otporu i otpor prema autoritetu, otpor da se prihvate pravila sredine, otpor da se povinuje, želja da se bude neposlušan, da se bude svoj, da za njega ne postoji niko ko je tako uticajan, želja da pokaže da ne voli nikoga dovoljno da bi ga mogao slušati. E, to je sad nešto što dete vuče iz porodice. To je u stvari poruka sobstvenoj porodici. Ne mora to da bude porodica kao celina, može to da bude i figura jedne osobe, ali može da bude i njegov osjećaj sumativni koji on iznao iz porodice, a to je da nije dovoljno prihvaćen i da nije dovoljno voljen. I na taj način nije u sebe integrisao osobu koja bi bila autoritet,
i koja bi mogla da bude nosilac tog moralnog koda koji mi tokom razvoja, tokom vaspitavanja unosimo u sebe i na taj način imamo podlogu za poštovanje zakona i poštovanje normativa sredine. Znači, to je prosto nešto što se nadovezuje na poštovanje normi i same porodice. Biću iskren, sačekali su me ljudi koji su bili bliski Andriji Draškoviću, to su moji prijatelji, bili smo zajedno u centralnom zatvoru, ispoštovali su me, sačekali me. U kom smislu sačekali? Eto, da me upute gde je, šta, kako i tako svaki. I hvala im, ja bih zahvalio na to, na sve u tome. I ništa, teško je, verite mi, kad ste sami. U to vreme dete imalo 6 meseci, držao sam neke lokale, to je sve nestalo, izgubio sam brak. Teško je, znate, kad vam deca provode vreme po posetnim salama i tu svi, to je, ne da Bože nikom, krivim sebe tu najviše. Višegodišnji pritvori, ne samo osuđen, ne samo kazne zatvora, nego i višegodišnji pritvori pogubno utiču na ajde da kažemo, zajednice, bračne i porodične odnose, jer dugo vremena u praksi postupanja naših sudova i opšte tretmanu pritvorenih lica, čija su prava daleko ograničenija od osuđenika, je bilo svedeno praktično samo na dvosatnu šetnju, bez ikakvih drugih prava, osim prepiske pismenim putem sa porodicom, posete, naravno, uglavnom zatvorenog tipa, otvorenog tipa samo uz dozvolu sudije, postupajućeg. Naravno, ta prepiska o kojoj vam govorim je uglavnom sudski kontrolisana i tek u zadnjoj praksi, ajde da kažemo zadnjih nekoliko godina, se uvodi mogućnost nekog bližeg ostvarivanja kontakta pritvorenih lica sa svojom porodicom. Imate praktično mogućnosti i neposrednog kontakta bračnih drugova, to naravno sve uz dozvolu suda i to je sve nešto što je ipak kvalitativan napredak u odnosu na raniji položaj. To je istovremeno prekid života i same te porodice. Koliko je to biološka porodica, strašno je to što je iza njih negde psihička smrt, u stvari odvajanje od deteta, odvajanje od sopstvenog života, koji je prosto srastao sa njegovim, a ukoliko je neko morao da svoju porodicu napusti, i to isto deluje tako dramatično, kao da je ta osoba praktično izdala i njih i da je na neki način umrtvila život i same te porodice, koja ne zna na koji način da se nosi sa tim delom koje je on počinio. U svakom slučaju, porodica će imati veoma težak zadatak da nosi sramotu te osobe, da nosi stigmu koju će on ostaviti zbog toga što je u zatvoru, znači da budu obeleženi kao ljudi koji su izdani, koji su možda isti takvi kao i on, koji neće zaslužiti poverenje, pored koji će mnogi prolaziti, a da ih i ne pozdrave. U svakom slučaju, i oni ne znam koliko zaslužuju da budu odbačeni od te sredine i treba će im mnogo vremena da se približe, ukoliko oni sami ne budu napravili neki presek i ako oni sami ne budu uložili dovoljno negde možda i snishodljivosti i žrtve da ih ljudi prihvate, iako oni nisu ničim krivi za tako nešto. Mada, uvek možemo postaviti pitanje koliko je ta porodica bila disfunkcionalna ukoliko je iz nje neko izašao dovoljno pod tenzijom da može da ubije čoveka. Dešava se, ali pravda vam kažem, ja imam i suprotnih primera da porodica ostane privržena i jaka uz osuđenika i praktično neki kvalitet tog zajedničkog života je postojao očigledno i pre nego što se desio događaj koji je uslovio krivični progon i krivičnu osudu. I praktično porodica, pogotovo ako ostane uz osuđenika, nakon izdržane kazne je jako bitna u tom njegovom vraćanju u normalnom životu. Sve drugo, naravno, otvara nova pitanja i nove rizike upravo ovog povrata u kriminogene aktivnosti, jer to lice koje nema podršku porodice, koje je napušteno, praktično je sam sa sobom i praktično nema mogućnost da, ajde da kažemo, se ponovo na pravi način vrati društvenoj zajednici i nekom normalnom životu.
Odlazak na izdržavanje kazne podrazumeva da se time opraštamo od svog dotadašnjeg načina života i od svih značajnih ljudi, jer sama priroda tog odlaska to podrazumeva. Zaista je izlišno očekivati da neko misli da će u tom periodu imati podršku svoje porodice na onakav način kako on to očekuje. Ta podrška može da bude realna samo ukoliko se nalazi u granicama tog njegovog dela. I u svakom slučaju moramo da kažemo ljudima da ne treba da postavljaju sebe kao zaštitnike ili kao nekoga ko će im obećavati da će život biti sjajan kada on izađe, da je nepravedno to što je došao u zatvor ukoliko to jest, ukoliko to nije, ukoliko je u pitanju zaista ubistvo. Taj faktor može da bude prilično rizičan i po mentalno zdravlje samog zatvorenika. Ukoliko neko ubacuje u njega ideje koje se tiču njegove nepravedne osude ili možda podržavanja motiva zbog kojih je neko došao dotle, to može biti opasno i takve osobe zaista su pod budnim nadzorom i određuje se mera do koliko dugo mogu da se zadržavaju i ko zaista može da dođe u zatvor. Kolika je mera komunikacije, to je izuzetno važno, jer osoba koja je u zatvoru očekuje neku spasilačku misiju onoga ko je njegov prijatelj ili neka ili porodica. Imao je prijatelj, ima i dan danas prijatelj, dobro, neki su ga zaboravili, neki nisu. Uglavnom su ga zaboravili kojim je najviše on pomagao. Neka. Ma to je havarija, odlazite, to je 80-90 ljudi, to je 100 ljudi, to je ne, za... Teško objasniti čoveku koji nije bio tamo. Zaista teško. Praktično osobe koje su došle u taj sistem i u njemu moraju da opstanu, negde se i uklapaju. Pa onda postavljamo pitanje da li je takav sistem njima trebao i pre, znači pre dolaska, i da li možda da, možda ne bi ni došli do zatvora da su bili u nekom tako zatvorenom sistemu, što je sad malo apsurdno, jer naravno slobodan život ne podrazumeva toliko oštre odnose između ljudi. Međutim, uvek kod ljudi koji su mladi delikventi vidimo da im je negde potrebno da se suoče sa mnogo oštrijim granicama i da njima zaista apsolutno ne pomaže jedan slobodni način komunikacije, razgovor, mekan pristup, razumevanje. Prosto toliko su njihovi problemi složeni da njima takav način rada ne odgovara. Jednostavno, postoje ljudi koji sami sebe žele negde nesvesno da dovedu u zatvor i znaju da njihovo funkcionisanje je jedino tako moguće, a to znači da u svakom svom trenutku vremena moraju da dobiju spoljnu instrukciju šta treba da rade. Znači, ljudi koji ne mogu da se, nemaju svoje unutrašnje determinante, ne mogu da budu planeri i organizatori svog vremena, ne mogu da obuzdavaju svoje impulse. Potrebna je stalna kontrola. To je ono što karakteriše te zatvorenike. Znači, neko ko ima istovremeno veliki problem sa kontrolom impulsa, apsolutno traži da neko drugi preuzima kontrolu nad njima. I to je ono što mi vidimo u zatvoru. Tada se stvaraju zatvorske klike u kojima je izuzetno jaka hijerarhija. Obično se izdvaja neko ko je vođa i ko je kao mozak koji razmišlja o svima, ko daje komande, znači neko ko pored zatvorskog čuvara drži paralelnu vlast i zahteva apsolutno pokoravanje. Eto, to je ono što karakteriše psihološke procese. Znači, pokoravanje je nešto što je nadovezujuće na ono što oni nisu radili pre zatvora. Znači, pre zatvora nisu želeli da prihvate, nisu želeli da se pokore, nisu želeli da budu poslušni, to je za njih bilo ponižavanje. U ovom slučaju, dolaskom u zatvor, oni pristaju na to ponižavanje i pristaju da budu pokorni, što je nekako već velika novost za njih same. Kako će oni to doživeti i kako se sad sa tim nose, kako se na to prilagođavaju, to je sada posebna jedna borba. Kao da su sebe doveli
u jednu sferu koja je njih morala tome da nauči, kao da je to nešto što neminovno svako mora da prođe kroz evoluciju svoje ličnosti, svog razvoja. Prosto jedan deo koji kao da je preskočen u detinjstvu, nikako ne bi mogao da ostane nedovršen i onda se dovršava u samom tom zatvoru. Svako gleda da vas prevari, da vas premute, da vam nešto oduzme. Ako ste lepo odeveni, da uzme patike, tako da proba, tako, to vam je kao, znate kako, ono što donesete sa ulice, to se ostvari zavode. Ja sam gledao da se afirmišem u nekom drugom smislu, čitao sam knjige, završio sam 2 kursa, kurs za pekara, završio sam kurs za pločiste materijale, igrao sam futbol, čitao mnogo sa knjiga, pročitao uporedno pravo, ne znam, materijalno pravo, rimsko pravo, jednostavno to me zanimalo. Išao sam u tom smeru, nije me zanimalo da se družim sa ljudima, jednostavno to nije moj svet. Iskreno govorim, poštujem svakog tamo i ti ljudi danas koji će ovo gledati, oni mene svi dobro znaju, ja znaju da bi ja poginao za njih, ali i njima sam rekao da zatvor nema perspektivu. Znači, nema šta tamo da se, ne isplati se, pokušam da objasnim da nemate ništa kad izađete, izgubite sve. Naravno, niko od njih nije uspeo da se izbori za svoju poziciju, jer svako misli da je tu došao da bude najpametniji i da ostale nauči tome šta treba da rade. I svako ostaje u toj svojoj poziciji da mora da se izbori za to, da bude glavni i da bude neko kome niko ne može ništa, jer svako ko nije glavni je u situaciji da može da nastrada. Ne možete vi iz ne prava da ostvarite pravo. I praktično svako nasilje ili pobuna u principu, ukoliko zaista nije osnovana, ali pobuna u smislu odbijanja hrane ili štrajka, to je jedan aspekt pobune. Svaka druga vrsta pobune, tipa fizičkog nasilja prema osoblju u zatvorima ili zatvorskim čuvarima, praktično ne bi je ni komentarisao. Praktično to se radi se o ne samo o drastičnom kršenju svojih prava koje imaju na izdržavanju kazne, već i o krivičnim delima. Vidite, ja sam bio kad je bila 2006. godine, kada se menja Ustav. Znate, izađe, ja mislim da je Koštunica bio predsjednik Republike i bio je ministar pravde Stojković, mislim da je. Znate, čovjek izađe javno televiziju i kaže, obećam vam svim osuđenim licima, daću im 30% amnestije, i da na zvanju taj snimak stoje na Pinku, mislim, može da se izvuče. Znate šta se desilo od toga? Ušla žandarmerija, polomila nas. Zato što smo štrajkovali glađu. Kaže, štrajkuju glađu. Pa čekajte, znate, to je onaj poslednji stadion gde bi čovjek morao, znači prvo idete molbe, žalbe, obraćanja. Znate, opasno je kad nemate odgovor, kad ne dobijete nikakav odgovor, objašnjenje, zašto, kako ne može, zbog čega tad bio upravnik Makijević, zbog čega došao ljudi nije do mene, ko što nije sam poslao. I na kraju nismo je dobili. Čekajte, to mogu da se kaže, ljudi neće da vam daju. Lagali nas, izuzeli smo 10 sati da glasamo kad se glasa nizam. Nije sporno, referendum glasat ćemo. Nije. A zašto se osuđena lica koriste samo za takve stvari? Šta, kad treba da se ide za pol? No, okej, pa pomagat će oni. E, zato ja hoću da se borim za pravo. Ne samo takvih, nego i pritvornih lica. Ne, i lica svih lica kojima odreže to pravo na pravo, a ima ih mnogo. To je većinom sirotinja. Ove vrste pobuna su prisutne i ali u praksi nisu imale neki efekat, jer praktično zatvorski uslovi su takvi kakvi jesu, to nisu uslovi iz civilnog života i niko ne treba da gaji iluziju da treba da ima prava na izdržavanju kazne ista kao kada se nalazi u normalnom životu. Uglavnom, ono što je uvek prisutna tema kod svih pritvorenika, odnosno osuđenika, to je amnestija. Amnestija je tema svaki put, evo sad, kada su aktualni predsjednički izbori, uvek se otvori tema da li će biti amnestija, da li neće, pa se računa da je prethodna amnestija bila 2012. godine, znači na 10 godina. To je sada jedna neizvesna okolnost. Naravno, amnestija je akt milosti i odluka izvršne vlasti, da li će uopšte takav zakon donositi. Znate, ako imate stav, kakav imate, iako taj vaš stav, znate, oni su pametni, oni umeju vrlo dobro da procene ljude. Znate, znaju oni ko može da povuče ogroman broj ljudi, šta ne mogu, šta mogu, kako, šta, ali stav je mnogo bitan.
Znaš, koriste oni, nađu dva cinkaroša, sad vas mrze i nađu dva cinkaroša da napišu izjavu protiv vas, da ste, ne znam, prodali, ne znam, lekova, to izmisli. Da, koriste takve ljude, koriste sirotinju za takve stvari, da. Rade to. A ne mogu svakom da urade. Znate, ne mogu meni da urade, on nađe leke, kažem, neću da uzmem, dajte u kesu, tražim DNK analizu, platit ću da vidimo ko je pipa od tolek. Znači, to oni znaju gde mogu, gde ne mogu. Ali ne svi. Ne svi. I mnogo ima ličnog, malo profesionalnog. To nema ništa gore. To nema ništa gore. Ja nemam ništa protiv nikog. Samo gore. I ti ljudi koji rade u zavodima, i njima je teško. Zatvor, to je, što kažu, dno života. U svakom slučaju, možda je neko celog svog života imao upravo tu ideju da dotakne dno života i da isproba kako bi se on našao, kako bi se snašao na tom dnu, da li bi ispod tog dna postojalo još dublje dno, koje je naravno u njemu samome, ili postoji negde možda način da se ili da se sa tim dnom stopi ili da shvati da nije deo dna. To su sad ta dva procesa diferencijacije ličnosti u zatvorskim uslovima. Naravno, zatvor ne bi bio zatvor kad ne bi bio sačinjen od zla, od zlih ljudi. U tom slučaju ne bi bilo ništa strašno. Da li mislite da može normalan čovjek da ubije majku sikerom? Evo ja vas pitam sad iskreno. Jel mislite da može normalan čovjek? Pa ne može. A njemu veštaci daju da je on u računju. On mjesto da se leči, oni ga pošli u zatvor. Da li me razumete? E, to je najveći problem. U zatvorima se, zato dolazi do samopovređivanja. Takvi ljudi, narkomanija i tako dalje, takvi ljudi dolaze u situaciju da se samoporede ili tako dalje. Znači, mora da razgraničimo, ako neko napravi krivično delo, svestan svog krivičnog dela, svestan odgovornosti, da, treba da ide kazna zatvora. Znate, ko ubije majku sikirom ili ne znam, to normalan čovjek ne može, ili izbode 8 ljudi ili ne znam šta, ne možete da mu dati mišljenje da je sve, da je on uračunljiv. Pričamo samo iskreno. Samo da ne bi ga lečili, ne znam, da ne bi trošak pravili. A taj čovjek će sutra izaći na slobodu. Zapamtite, nije garantujem životom. Neće visina kazne nikada bilo kog izvršioca ili potencijalnog izvršioca krivičnog dela da od tog dela ili od, ne znam, od uopšte da od kriminala, ne, to nema veze. On će samo da traži način da napravi neku krivinu da to uradi. Visina kazne kao u funkciji generalne i specijalne prevencije bi po slovu zakona morala da utiče na učinioca koji je osuđen na kaznu određene visine, da se u buduće uzdrži od vršenja krivičnih dela. Znači, to bi svakako moralo da ima uticaj na to lice. Na visina kazne u principu treba da deluje preventivno. I samo na taj način možemo očekivati da će proizvesti efekat kod osoba, jer dok su mladi, oni ta načela moraju da usvoje kao sopstvena i da ne čine dela. To je suština. Zbog toga što su kazne visoke, oni ne bi trebalo da se usude da uopšte bilo šta čine. A kad dođu do zatvora, već je sasvim sve jedno. Da li će biti godinu dana, 20 ili 30 godina, oni će se samo loše osjećati zbog toga i svaki dan će se kajati zbog toga što su učinili. Ali u svakom slučaju visina njihovog kajanja, intenzitet njihovog kajanja je potpuno isti prvog dana ili poslednjeg dana zatvora, samo što je intenzitet kazne jači i negde ih više slama kao ličnosti. Zbog svih tih mučenja, zbog svih tortura koje one trpe u zatvoru, oni dobijaju još jednu dodatnu kaznu. Znači, odnosno, kazna zatvora je u stvari kazna izdržavanja tog života zatvorskog sa tim zatvorenicima praktično. To je ono, sasvim drugačije biti u samici ili biti sa samim zatvorenicima. Ne zna se praktično šta je gore, da li je čovek sam sebi veći neprijatelj u takvim uslovima ili oni koji su oko njega. Ja sam teo da stavim jedan predlog da deca, da svako provede u zatvoru, da nema uslovnih osuda, nego da dobije 6 meseci zatvora, odmah,
da bude 2 meseca u centralnom zatvoru, da bude 2 meseca u Zabeli i da bude 2 meseca na elektronskom nadzoru. Pa kad sve to prođe, onda dobro da razmisli, sad će verovatno neki roditelji i ljudi, i svako će se sad verovatno ljutiti kada će ova budala priča svašta. A ja vam sada najiskrenije govorim. Kada bi tako radili, znate, kada to dete, ne, roditelji smo ovde, ne znam da ste vi, ali ima nas dosta roditelja, kada bi to dete, znate, napravi delo, nema uslova, ideš 2 meseca centralni zatvor, 2 meseca Zabela, 2 meseca elektronski nadzor. Verujte mi, 60% ljudi bi dobro razmislilo da će se baviti tim što želi da se bavi. Upravo je strašno doći do ljudi koji su puni želje za osvetom, za isto tako nastavljanjem tih loših dela jedni prema drugima, prosto zato što su negde, mrzeći sebe zbog toga što su došli na to mesto, spremni da mrze i druge ljude. To je prosto projekcija njihove mržnje i na ostalo. Isto tako postoji merenje jednih i drugih prema tome šta su učinili, koju vrstu zločina. Naročito su nepopularni oni koji su učinili silovanja, koji su bili pedofili. Percepcija tih ljudi je ta da ukoliko je, naročito je omražen neko ko je uspeo da maltretira ili da unakazi ili da ubije nekoga ko je slabiji od njega, a to znači žena ili dete, takvi su najžešće i najrigoroznije kažnjavani, izloženi su mučenju. Eto, možda je to sada nešto što empatijski veže sve zatvorenike, to je neki njihov kod da ljude koji su prema ženama i prema deci, prema slabijima od sebe bili zli, da su oni zaista najveći otpad i da njih treba nastaviti mučiti. Noći su najteže, znate, legnete vi da spavate i sve je to dobro, ali... Najteži je deo zatvora u kome se čovek suočava sa sobom. Znači, najteža borba i najveće borilačke veštine koje se vode u zatvoru su upravo borba sa sobom. Kada ostanu sami sa sobom, kada su u samicama, kada dođe noć i kada treba da spavaju sa svojom savešću. To je najteži deo u kome ne postoji mera bezdana i praznine koja se može uporediti sa tim osjećanjem i mera u kome se čovek pita koliko je promašio svoj život i mera u kojoj je odstupio od istine i kako da prihvati sada tu novu istinu koju je sebe doveo bez pravilnog prihvatanja realnosti koja zaista jeste, a ne one koje je njegova lična. Njemu se faktički ta dete i rodilo, on je odmah otišao u zatvor, onda znate kako ide. Dugo je to godina, niko neće da čeka, niko nema strpljenja i... Znate, bez porodice ste, bez ikog. Znate, samo zid, cigla. Posle 3-4 godine ne vidite ih više. Ne vidite više ni taj zid, ni ciglu, ni... To je vaš život. To je neki novi život. Imate osjećaj kao da vas je majka tu rodila. Ako uspete da pobegnete od toga, pobegli ste svega. Ako ne uspete, vi ste večno matični broj. Garantujem da ste večno matični. Možda ja nemam legitimitet da pričam, 19 godina sam bio. Ali verujte mi, ovih zadnjih 6 godina sam bio. Ne da me raspametilo, nego mi ispravilo svaku činjenicu, svaku krivinu. Svaku. Znate, ostao sam ponovo bez braka, bez ičega. Sa bivšom suprugom sam u izvanrednim odnosima i to je sve. Znate, teško je kad dođete kuće, otvorite vrata, niko vas ne sačeka. To je mnogo teško. Morate dalje. Noć je vreme kada čovek treba da se opusti i da može da mirno spava, a to je ono što zatvorenicima definitivno najviše obeležava život u zatvoru i definitivno im je i najveća kazna. Jer to padanje u san podrazumeva da je neko čist sa svojom savešću. U ovom slučaju kaže se da ljudi ne mogu mirno da spavaju upravo zbog toga što se negde ta savest probudi baš u toku noći. Za razliku od one savesti koja je tokom dana negde bila uspavana i nije postojala, možda je negde bila utapana ili alkoholom ili drogama, pa je neko došao zbog toga u zatvor. Ta savest se budi upravo noću
i počinje da čoveku stvara probleme kao što su košmari, kao što su noćne more, znojenje, lupanje srca, tahikardije, razni psihički problemi. Najjača emocija koja ih muči, to je strah. Šta će biti sa njima, da li će izdržati sledeći dan, da li će tu noć izdržati, da li će ih neko ubiti sutradan. Znači, konstantan strah, ideja o tome da će biti uništeni na tom istom mestu je nešto što im ne da da mirno spavaju, a to opet dovodi do posebnog problema, a to je njihova razdražljivost u toku dana, to je njihovo nervno rastrojstvo zbog nedostatka sna, to je visoka razdražljivost zbog koje oni mogu da kidišu jedni na druge i čak izvrše i samoubistvo. Ti ustaješ u 5:20, umivanje, sliđivanje, imaš zvono, brojanje, ideš na posao do 2:30, ideš na doručak, vratiš se, ideš na posao do 2:30, vratiš se od 2:30, ideš na ručak, vratiš se, spavaš do 5:00, 6:00, posle TV sala, malo neko igra jam, neko igra šah, malo gledaš serije, sad imaju ti neki takozvani set-top boxovi, pa možda imaš svoje male televizor u sobama. Dobro se, nije lošo. Eto, dan kao dan se organizali je monotonija. Nedostaje ti porodica, čovjek si. Ali, ne znam, ja bih sve dao na svetu da mogu da vratim vreme, ne mogu. Ali isto tako, znam da ne mogu da ga vratim, ali ću da gledam na svaki način da pokušam svakom da pomognem. Da više nikad ne odu u zatvor. Jer to nije sredina za normalnog čoveka. Ja to znam, 100% godina. Imam 19 godina, imam robije, imam puno pravo da o tome govorim. Koliko je nekome dozvoljeno da se žali na uslove u kojima se nalazi, da treba da se poboljšaju, da možda čovek i oseti neko uživanje u takvom jednom životu, to može da bude, naravno, njegova elementarna potreba, ali je pitanje koliko je ta potreba umesna, jer ukoliko nam se zatvori pretvore u hotele, onda će oni biti prepuni, u svakom slučaju i sada su prepuni i veliki je problem sa smeštanjem zatvorenika, ali definitivno davanjem poruke da u zatvoru je pristojno, da može da se tamo živi, da se podnese, zaista nije dobra poruka ljudima da ne čine krivična dela i da ne dolaze u zatvor. Tako da nema nikakvog smisla tražiti neku animaciju, neki kulturni život, osim onoliko koliko je to neka stručna služba procenila, zavisno od toga kakvi su im ljudi tu, da bi eventualno otklonila možda neka afektivna pražnja, ima to svog smisla, zašto postoji kulturni život. Da se negde smanji nivo tenzije, to da, ali da se traži sada neki kvalitet ili standard života, zaista zatvor je poslednje mesto na kome se to može i tražiti i očekivati i ispunjavati na kraju krajeva. To je havarija, to je soba 110 metara dugačka, 4 umivaonika, 2 WC, ali to su WC sa nekim vratima i to su čučavci, moram tako da se izrazim, bure koje nema kazanče, jedan rešon 80 ljudi. To je istina, ljudi izbjegavaju da kažu istinu. Ja mislim da ova istina će ne ići na nešto da se poboljšaju uslovi. Doduše, danas su ti uslovi daleko bolji nego tada, ali opet i ti uslovi danas, što se tiče pravo osuđenih, pritvorenih i lica, nisu dobro. Nisu dobro. Iskreno govorim. Tu bi moralo u nekom delu da se zakon, se neko pozabavi tim ljudima. Jer vidite, tu su i roditelji, i babe, i dede. Znate, ima tu ljudi i od 90 godina. Ima tu, znate, i ljudi gube brakove. Niko ne radi o tome da očuva brak, da nekom pomogne, ne. Krše se pretpostavke nevinosti i svašta se tu radi. Dosta napretka je postignuto na tom pitanju. Naravno, pre svega, smeštani kapaciteti su ograničeni i ti koji postoje su loše kvalitete. Ali se dosta ulagalo u otvaranje novih kapaciteta. Imate novi zatvor u Pančevu. To je jedan modern zatvor koji je izvan grada na putu ka Kovinu, koji zaista je reprezentativnog karaktera, ako mogu tako da kažem, iz nekog mog iskustva. I praktično država očigledno ulaže izvesne napore da se i taj tretman osuđenih lica poboljša kroz
bolje uslove boravka u kazneno-popravni zavodi. Znači, oni, osuđena lica se žale na razne stvari. Od toga da im je loše grejanje, da prozori loše diktuju, da je loša hrana. To su vam uobičajeni problemi koje ta lica reprezentuju ili advokatima ili porodici, ali to su problemi koje prate osuđena lica godinama, unazad više decenija. I to nije ništa neuobičajeno. Praktično uvek će nečim biti nezadovoljni, ali suštinski tu postoji napredak. Ja mogu da kažem da nisu sjajni uslovi, ali daleko od toga da su loši u smislu da su, ne znam, na nivou nekog uverenja da se mi nalazi, da su to neki kazamati gde ljudi tretiraju kao niža bića ili tako. To zaista nije tačno. Mislim, bar iz mog iskustva, ja zaista nisam imao takve vrste problema mojih klijenata koji se nalaze na izdržavanju kazne. U sobi, soba je na tri sprata kreveti. Kreveti na tri sprata. Nas je bilo u sobi, ja mislim, 12 ili 14. Soba je dal 18 kvadrata. U tom ima 14 ljudi, 14 kreveta, 14 kaseta, ovo. Šta mislite, koliko nas prelažilo koronu da se to ne zna? Mnogo. Imate toplometar koji uvek pokazuje 35,5, znači. Tražite test, ne može. Da, medicinska nega? Nikakva. To je istina. Nema brufen, nisam polno recepte, ja imam dokaz za sve. Nema brufen, nema andol. Naručite od kuće, naruči ovo od kuće. Pa ja mislim da država pokriva, bar osnovno. Naruči vitamina. Šta će čovjek koji ne može naručiti vitamina? Šta će onda radi? Pričam iskreno, šta će onda radi? Koji nema da naruča, a ima takvi. Mnogo je sirotinje u zatvoru. Narod misli u zatvoru mafija, ne znam ovo. Pa evo, ovaj narod koji gleda ovo, ja ću da vam poručim. U zatvoru je sirotinja, 85% nema za cigare. Ja vam to garan, žive od 5000 dinara plate, 5, 5, 8, 6, 9, zavisi kako ko. Sirotinja. Sa ogromnim robijom. Okej, imaju ljudi, to su ljudi koji su specijalnim odeljenjima i tamo i nam od onih tačaka s njima. Ima ljudi koji imaju. Veoma, veoma mali broj. 1 u 1000. Vreme provedeno u penalnim uslovima je naravno teško i vrlo često ja sam imao prilike da se sretem sa klijentima koji izučavaju krivične zakone i dosta su, ajde da kažemo, vešti u tome, jer stalna posvećenost svom problemu praktično daje neki kvalitet da se oni negde upoznaju bliže i sa procedurama i sa kaznama, ali znate kako, uvek postoji problem, uvek misle da je učinjena neka nepravda prema njima, mada naravno ima i slučajeva kada su ljudi svesni da su pogrešili, prihvataju kaznu razumno i spremni su da tu kaznu odsluže i čak sam imao situacije da su ljudi bili praktično eksplicitni, da se to nikad neće više ponoviti i zaista se takve stvari i dešavaju u životu i u praksi. Ali to su uglavnom ljudi koji su, ako govorimo o ovako teškim krivičnim delima, situaciono došli u takav problem. Znate, nije isto kada izvršite krivično delo ubistvo sa direktnim umišljajem, znači kada svesno i voljno nekog lišite života ili kada se radi o krivičnom delu ubistva na mah, kada ste vi prethodno izazvani ili uplašeni, razdraženi nekim protivpravnim ponašanjem oštećenog, odnosno pokojnog, ako krivično delo, odnosno ako se desi ubistvo u stanju prekoračenja nužne odbrane jednog vrlo specifičnog instituta u našem pozitivnom zakonodavstvu, jer sama nužna odbrana i njeno prekoračenje se pojavljuju u praksi, ali nisu dovoljno razjašnjeni do kraja, jer nužna odbrana u izvornom smislu i teoretskom je praktično osnov za oslobođenje od kazne. A prekoračenje nužne odbrane je situacija kada vi praktično prekoračite dozvoljeni nivo samoodbrane u cilju zaštite svog života, tela ili nekih vrednosti koje su vam značajne i onda u tom prekoračenju drugo lice povrediti ili ga lišiti života i u tom segmentu ste onda i krivično odgovorni. Samo ukoliko razmišljamo na vreme, ukoliko se razvijamo pravilno, ukoliko ta moralna načela u pravo vreme usvajamo od pravih ljudi, možemo sebe zaštititi od dolaska do zatvora i u tom slučaju mera dužine postaje irelevantna.
Samo je bitno kolika je dužina moralnog razvoja, koliko je on trajao, da li traje od početka, od prvog dana rođenja, da li traje ceo život ili se negde u nekom trenutku prekida zbog eventualnih traumatskih iskustava koje osoba ima u porodici ili, ili na nekim drugim mestima. Da li je to rat, da li je to neko neprijateljsko okruženje, pripadnost uličnim bandama, klanovima, sektama, to je sada već pitanje. Znači, koliko je dugo trajao njegov moralni razvoj, mislim da je bolja mera prevencije i bolja mera toga da li će neko uopšte se promeniti i da li će neko učiniti zločin. Za većinu zatvorenika najveći su problem čuvari kroz koje vide one zbog kojih su na robiji. Pa rekli bih da postoji jedan zanimljiv eksperiment iz socijalne psihologije, zovu ga Stanfordski eksperiment. Desio se slučaj da je u jednom zatvoru jedan komandir je bio pod velikim optužbama i pretnjom otkaza zbog toga što je mučio zatvorenike, što je bio grub prema njima. I tada se pojavio kao faktor i akter njegove odbrane zatvorski psiholog Zimbardo, koji je počeo da objašnjava na samom sudu i dobio u stvari smanjenje kazne za njega. Objašnjavao je psihološki razloge zbog čega se zatvorski čuvar tako ophodi prema zatvorenicima. Znači, šta je to što u ljudskoj prirodi postoji, a što je neoborivo i što ne možemo jednostavno da kontrolišemo u takvim uslovima. Najviše je isticao tu hijerarhiju i tu mogućnost davanja kazne. Znači, kad se čovek nađe u situaciji da može da daje kaznu, a da ne bude kažnjen, iz njega zaista proradi nešto animalno, proradi neka želja za nanošenjem bola, za nanošenjem kazne, za uživanjem u gledanju toga kako se muči neko ko ne može da odgovori. Na taj način vidimo da sadistička pozicija koja jeste sastavni deo i ljudske prirode i tekako može biti prisutna i da mi nju zapravo socijalizujemo tokom svog života, da mi nju inhibiramo i umanjujemo, pokušavamo da radimo na sebi i na taj način je negde atrofiramo, parališemo, da kažemo. E sad, što se tiče samog eksperimenta, dve nedelje je taj psiholog Zimbardo organizovao praktično lažni zatvor, tako je izgledalo, u kome su imali uloge zatvorenici, znači jedna grupa ispitanika je glumila zatvorenika i druga grupa ispitanika je glumila zatvorske čuvare. I on je dokazao da u takvom čak eksperimentu lažnog zatvora, znači u eksperimentalnim uslovima, isto tako dolazi do mučenja zatvorenika od strane zatvorskih čuvara i da je to praktično jedan prirodan sled, jedna determinanta čovekove ličnosti i na to su se nadovezali posle i Milgramovi eksperimenti u kome smo pričali o tome koliko su ljudi sposobni da pod nalozima autoriteta mogu da čak i svoju savest negde stave u disfunkciju da bi slepo sprovodili nešto što je možda zaista i determinanta njihove potrebe da nanose bol. To je sada nešto što možemo da otvorimo kao pitanje. Da li su Milgramovi eksperimenti pokazali poslušnost autoritetu ili možda uživanje u potrebi da se ljudi zaista muče? Komandiri, šta će ljudi, oni ne mogu ništa pomogu i rade svoj posao. Sad je uzabili i izgrađeno dosta novih paviljona. I dobro je sad sve pod video nadzorom. Ja pričam kako jeste, komandiri su korektni. Imaju ovakvih i onakve, pa kao i napolju. Ali su uglavnom korektni komandiri. Bio je načelnik preaspita, bio je načelnik službe obezbeđenja. Sticam okolnosti čovjek, ovakav uvijem ja, od korone umru. Vi tamo od upravnika ne možete doći. Da pišete molbe, to vam je uzalud. Ja godinu danas sam čekao, nikad nisam otišao u njega na razgovor. Kome se obratite? Pišete načelniku, načelniku neće vam odgovoriti. Pišete psihologu, jednom u 7 mjeseci dobijete odgovor. Vi izađete u situaciju, nemate kome se obratite. U zatvoru ste. A kad uđu delegacije, to je sve čisto, sređuju. E, to me je nevira veštački. Čisto, sređuju, to mora da bude par excellence, sve. Zašto? Zašto kriti? Zašto kriti istinu? Ja nemam problem da
ne znam, jedan drugar mi rekao pa neki dan, nemoj da gostuješ na emisiji kao bit će revanšizma. Pa neka bude. Neka bude revanšizma. Pa ja bih najviše volio da odgovaram za istinu. U zatvoru imamo interesantne pojave, a to je da oni svi postanu veliki poštovaoci njihovih sopstvenih normi, izuzetno su skloni drakonskim kaznama za nepoštovanje njihovih normi, izgrađuju jedan paralelni sistem koji možda negde i odstupa od onoga u kome su bili ranije, ali time pokazuju da su oni i tekako vični tome da smišljaju kakav život treba da bude i kakve treba da budu norme i da na taj način negde pokažu da im se život na slobodi nije dopadao zbog toga što su bili možda previše slobodni, zbog toga što je možda neko previše bio slobodan pa je njih ugrozio. I na taj način pokazuju da su izuzetno kruti i da njima odgovaraju u stvari tako kruta, uska pravila u kojima nema mnogo odstupanja, koje su izuzetno militantna i prosto nama nisu shvatljiva za život u kome živimo, ali njima su prosto bliska jer njihova je priroda takva da su im potrebne granice po svaku cenu, a to su granice koje postavljaju jedni drugima za razliku od onih granica koje nisu prihvatali kad su bili u svojim porodicama, nisu prihvatali granice svojih roditelja, svojih nastavnika, svojih prijatelja, ali prihvataju granice onih koji su slični njima i to su praktično granice koje su oni trebali da postave sami sebi, tako da kroz ovaj period upoznavanja sa osobama koje su slični njima, one u stvari i vide ko su oni zapravo, znači nemaju to unutrašnje ogledalo, ali u ovoj situaciji oni praktično vide uživo ono što je u njima. Bio je jedan Rumun, on je radio Duboreze i to i s njim sam jedino bio dobar. Ja iskreno nisam opet ne želim nekog dubrednika. Malo ljudi, prijateljstvo i zatvor stvaraju problem. I morate birati s kim možete da budete prijateljski odnosi. Ja sam mlad, pa imao sam 23 godine. Ja sam gledao da odužim ono što sam kriv, da izađem i da nastavim svojim putem samo dalje. Da nastavim da radim i to. To sam vam pričao već jednom gospode. Svako ima sad neko prodavao ovo, neko, u kriminalu, neko ovako, neko. Me to nije, ja sam bio sa svima dobar, ali jednostavno sa tim Rumunom sam se družio i tu su još par ljudi. Ispoštovao, rekao sam ko već, neke ljude ne želim da imenujem, nemam odobrenje to da radim, oni znaju, ja ih pozdravljam. Neki su pokojni, šta da radimo takav život, izabrali su svoj put. Ali jednostavno ja sam to družio, ali teško je, verite mi, teško je da vidite. Biću konkretan. Onog dana kako zauzmete stav, kakav vam je prvi korak u zatvoru, takav vam je zadnji. Meni je bila velika robija. Ja sam u centralnom zatvoru dobio takve batine. Verujte mi, vezali su me za... Tukli su me ceo dan i celu noć. Vezali su me za... Tad je nekad bilo vezivanje. Jedan lanac nazad, jedan napred. Zbog jedne obične tuče. To je tuča između dva čoveka. To nije bila tuča 5-5 ili 6-8. Znate, ja sam imao veliko robio pred sobom. Nisam htio da dam na sebe. Znate, tako. Ja. Kaže, idi prijavi. Nemate vi to kome da prijavite. To je sekundarna situacija. Dođe čovek i ne znam šta je, napadne me na šetnji, ja sam morao se branim. I to je to. Završilo se tom tučom. Znate, mene čeka da se mogodišnja rodbija. Ja kada odem u kazneno popravim, znam, tamo pravila sva, kad se kapija zatvore, verujte mi, ne važe. Ima neka druga nepisana pravila. Znate, onda evo ga, ovakav nije smeo i tako dalje. Nisam ja to radio da bi ja sad neko bio neko. Ne, nego ja sam i dalje čutao, gledao svoje posla. Nisam nikada nikog u životu nikoga povredio, niti bilo šta. Nikada, nikada, nikada. Ne mali put sam se sretao sa situacijama da lica koja su, eto, sticajem životnih okolnosti osuđeni za tako teško krivično delo, imajući u vidu okruženje u kome izdržavaju kaznu, praktično sav svoj svet u narednih više godina vide u okruženju ljudi koji su iz kriminogene sredine. I praktično to lice je apsolutno podložno da bude regrutovano kao neki potencijalni učinilac nekih drugih krivičnih dela kada se nađe na slobodi. I naravno to lice vrlo često dođe do situacije da nakon izdržane kazne, nedugo nakon izdržane kazne, ponovo izvrši neko krivično delo i ponovo se nađe u krivičnom postupku. Naravno, njegov status je tad neuporedivo teži, zato što se radi o osuđivanom licu, pogotovo ako je osuđivano za tako teško krivično delo. Po pravilu, tako lice
čak i da se radi o nekom blažem krivičnom delu, je u velikom riziku da mu za to novo krivično delo bude određen pritvor, da bude praktično pritvoren sve dok se opet ne donese bar prvostepena krivična presuda, ukoliko je osuđujuća, opet postoji rizik da mu se i u tom slučaju pritvor produži do upućivanja na izdržavanje kazne. Ali sve u svemu, sam boravak u zatvorenim uslovima, višegodišnji boravak, nesumljivo ostavlja teške posledice, pogotovo na mladog čoveka, koji zaista treba da bude jaka ličnost i zaista ličnost koja će smoći snage da se negde izdigne iz te sredine i da praktično kada bude izdržao tu kaznu postane koristan član društva. Zamislite čovjeka koji ne može zbog jednog postupka u toku da izađe poluotvoreno, izgubi brak, izađe napolje, nema posao. Šta očekujete od njega? Evo, šta možete očekujete od takvog čoveka? Samo da se vrati ponovno na robiju. Danas su zatvori postali akademije za povratnike. To je tuga i žalost. Verujte mi, tuga i žalost. Malo je osuđenih lica, kao što sam ja, tako kojima, da mu neko pomogne, da otvore nešto, da krene da radi. Malo je, nemaju kud. Ja volim državu da u bilo kom smislu je to nešto preduzme, da preduzetnicima, ne znam, neku subvenciju, bilo šta, da te ljude uposle, da im daju. Pa slažem se ja, ako taj čovjek, kad ga on uposli, pa on napravi nešto, slažem se da mu onda stavi nepopravljiv, pa da mu da kaznu tamo, ne znam, sa veliko. Postoje ljudi koji dobiju nesrazmjerne kazne. Ja kada bih vam rekao, ne smem da imenujem, čovjek ima veliku robiju, dobio je za 8 bicikli 12 godina zatvora. Ja sam ga molio da mi da presudu kad sam izašao. 12 godina zatvora za 8 bicikli. Znači, to materna stvar nadoknadiva. Vratiš stvar i šta taj čovjek izgubio sve? Znači, uz dužno poštovanje ima dobrih sudija, poštenih sve. Došlo je vreme da više vi ne gledate krivično delo za koje odgovara to, nego kome sudija. To je tuga žalost. Ja sam kriv, ja nikad nisam bežao s krivice. Kriv sam, to sad. A daj da tu krivicu napravimo s razmerom. Znate, ja kažem istinu, oni kažu vaša priča je neživotna. Ja pričam istinu, oni kažu vaša priča je neživotna. Se dođete u situaciju, ako govorite istinu, ne valja. Ako lažete, opet ne valja. Ne vidim zašto smo građani drugog reda. Ako neko sa 23 godine ušao i proveo 20 godina, znači da ne poznaje život onakav kakav jeste. Poznaje život onako kako su mu ga predstavili u zatvoru, kako ga je on doživeo, kako ga je on sebi oslikao, a koji ne mora da bude baš identičan sa onim koji će sresti, zato nije ni čudo što postoji veliki broj povratnika, oko 80% kažu da postoji recidiv, da se ljudi vraćaju zbog toga što više ne mogu da se nose sa svetom oko sebe, koji je potpuno drugačiji od onog kako su ga učili. Kroz štampane medije, unazad nekoliko godina imali smo prilike da čujemo priče o ljudima koji se nakon izdržane kazne, višegodišnje kazne zatvora za ranije izvršeno krivično delo ubistvo, vraćaju kao povratnici i vrše ponovno krivično delo. To su zaista izuzetni slučajevi. Bilo je par slučajeva u javnosti koji su bili predmet interesovanja i to naravno izaziva uznemirenje građana, jer se uvek postavlja pitanje kako je moguće da neki ubica, kad se nađe na slobodi, ponovi krivično delo, da li društvo može da preduzme neke mere prevencije da se to ne desi? Problem u stvari u tome kako je on zamislio i što to u zatvoru ne može da isprobava kao veštine. Znači, veštine komunikacije i snalaženja u nekim svakodnevnim situacijama tamo izostaju. Isključivo se svodi sve na učenje, na kognitivne veštine. Tu je ono što zaista najviše fali, emocija. Emocija ljubavi i druženja u zatvoru ne postoji. Prvo zbog toga što ih ostave, prijatelji, porodica, od zatvorenika naravno doživljava samo mržnju, gnev, bes i sve negativne emocije, a ljubav koju može da otvori eventualno je ljubav prema Bogu. Hoću da apelujem na mlade generacije, na ovu današnju djecu, prvenstveno na roditelje, da obrate pažnju na decu, da deci objasne u stvari šta smeju, šta ne smeju i koje vrednosti moraju da poštuju. A ovim mlađim generacijama hoću da kažem, to im poručujem danas,
da mi veruju, zatvor se ne isplati. Nećete postati ni kriminalci, ni viđeni u društvu, ni ugled, ni bilo šta. Ostaćete nule. Izaći ćete, prerasit će vas drugi, drugi će napraviti novac, a vi ćete biti samo niko. Nije to put do uspeha. Ja to najbolje znam. Ja nikad nisam radio krivična dela da bi sticao bilo kakvu imovinsku korist. Ali imao sam problem, nisam mogao da se kontrolišem. I teško mi je da znate kako, 20 godina, ja sam slobodom, na skupljom cenom plaćao svoj čast, ugled i tako dalje. I teško mi je kad dođe neko da zgazi na to. Verujte mi, mnogo mi je to teško, ja pričam otvoreno, mnogo mi je teško. Da dođe sad neko da zgazi, ja ne diram nikog, da dođe neko da zgazi na to sve. Ja to teško, ali sam taj bes naučio da kontrolišem. Danas biram s kim ću, šta ću i kako ću. Kaže, neću, ja ne znam da ću ponovno otići u zatvor. Ja to ne znam, ja moram branim sebe, svoju porodicu, ali da ja nekog diram prije, ja to nikada neću raditi. Ako budem bio u situaciji da moram da biram, da sačuvam svoj život, pa sigurno, pa to bi ja ne znam čoveka koji bi rekao, dobro, ubi ti mene, pa ti posle idi tamo, ne znam, robijaj ovo, ili ne znam, ubi mi porodicu, ili ne daj Bože, ili ne znam šta. Tako da, izlaze ljudi iz zatvora, ja sam gledao po vašim emisijama, lažu, iskreno govorim, pričaju tu svašta nešto, to nije fair, treba biti iskren. Treba biti iskren. I ja verujem da u većini slučajeva, pošto nemamo masovni povrat kao neku opšte društvenu pojavu koja pravi ozbiljne probleme u društvu, nego imamo prisutnost povratnika u kriminogenoj strukturi prilikom vršenja krivičnih dela, generalna prevencija i specijalna prevencija je jako značajna, jer praktično njen smisao nije samo da ona utiče na konkretno lice koje je izvršilo krivično delo, nego na sve potencijalne buduće učinioce krivičnih dela, da upravo taj strah od krivične sankcije i izvesnosti da će biti osuđeni i da će odgovarati za ono što su učinili, da i utiče na njih da se uzdrže od vršenja krivičnih dela, odnosno kriminogenog ponašanja. Godine u zatvoru, muka zatvorenog prostora lakše prolaze ako je neko radno angažovan. Misli se skreću, noći budu manje teške. Kako neko provodi vreme u zatvoru zavisi od toga gde se zatvor nalazi. U gradskim sredinama, u velikim gradovima, zatvori su najčešće humanizovani. Znači, vodi se računa o tome da zatvorenici imaju i kulturni život i sadržaje koji će im pomoći da kasnije se resocijalizuju, da dobiju neka znanja, obrazovanja, veštine, da nauče neke zanate. Tako da je njima dan ispunjen i možemo reći da je to dosta dobro organizovano. Imaju čak i kulturne sadržaje, imaju filmove, imaju i predstave. Možda bi neko mogao čak i da kaže da je to kao jedan zaseban svet u malom u koji je možda čak i prezaštitnički, da prosto neki možda i sa namerom se vraćaju u njega, zato što im je ta vrsta organizacije života odgovarala. Radni angažman u svakom slučaju prvo omogućava vam da u datim uslovima na najkvalitetniji način provedete vreme, da se osjetite jednostavno korisnim u okviru date zajednice, mislim, kazneno-popravni zavod, i da jednostavno lakše podnesete zatvorske dane. To je praktično, vreme je najveći problem. Znači, kako ispuniti vreme kada ste 24 časa zatvoreni, kada imate neko pravo na šetnju. Radna aktivnost apsolutno pozitivno deluje i na proces resocijalizacije i na posle pripremanje i vraćanje osuđenog lica u normalne životne tokove. Ja sam samo jedan put bio polu otvoreno za 19 godina robije i to sam bio 10 meseci. I to sam bio u Sremskoj Mitrovici i bio jedan vaspitač Gagić, jedan alkoholičar notorni. Ja sam imao pravo na godišnji odmor. I bio mi je rođendan i nisam teo da iskoristim taj godišnji odmor. I on mi je rekao, zato što sam u to vreme, bili smo na Zelenoj Gori, ja i neki ljudi, bliski Andrej Draškoviću, ja sam te ljude upoznao, eto, oni me sačekali tu i tako dalje. I tu sam bio s njima, ljudi otišli svojim kućama tu. I on sam i neće da kaže, ja ti neću potpišen to. Ja mu kažem, čoče, ja tebe ne tražim, pokloniš ništa. Daj moj godišnji odmor. I on je hteo, ja dođem kod nazva, kažem, znači če, ša, kući idem sigurno. To što ono ko počne, njegov problem.
I tako je bilo, uzmem taksi, ja nisam bežao nigde, uzmem taksi, udaljim se, sednem, proslavim Novu godinu, Božić i vratim se u Mitrovicu. Od tog dana do znači, za 19 godina otprilike, samo imam tih 11 mjeseci što sam bio u poluotvoreno. Da, ako je recimo u pitanju poluotvoreno odeljenje, gde mere kontrolisanja kretanja nisu na tom nivou kao u klasičnom zatvoru, kao što možemo da zamislimo kako izgleda jedan zatvor, upravo imaju za posledicu drastično sužavanje prava osuđenih lica i vraćanje u zatvoreni status, jer upravo u tom mikrosvetu se vidi koliko je bitan taj tretman. Poluotvoreno odeljenje vam daje mogućnost ne samo radnog angažmana u otvorenom prostoru, već mogućnost napredovanja do te mere da imate mogućnost izlaska u grad, imate mogućnost tretmana kao otvorenom statusu koji vam omogućava vikende, godišnje odmore. Znači, to je nešto što je benefit za svakog osuđenika, pogotovo ako je u pitanju osuđenik na višegodišnji kazni zatvora. Nikad kasnije nisam, nikad ništa. Znate, zašto me ugnjetavate? Zašto? Zato što pijete, pi kući, sutra se istrezne, dođi na posle, nema da donosiš problem. Iz kuće da donosiš tu, da ti ja smetam. Što ti ja smetam, ne razumem. Radio sam kao crnac. Gde god da sam radio, bio sam u centralnom zatvoru, sam bio. Na kantini sam na specijalnom suda sam radio. Bio sam u Panču. Svuda su ljudi, stvarno ne mogu da rešim dušu, ispoštovali me. Ja sam poštovan. Znate, ja sam od takvih ljudi poštovan, da bi bio poštovan. Onog trenutka kada me ne poštoviš, ne očekuje mene poštovanje i to je to. Ukoliko se radi o disciplinskom prestupu, znači da li se radi o tuči osuđenih lica ili nekom prekršaju drugog karaktera, znači tipa unošenja nedozvojenih, posjedovanja nedozvojenih stvari ili nečeg sličnog, ta lica trpe disciplinske sankcije koje mogu da se ogledaju u zabrani poseta, koje mogu da se ogledaju u zabrani paketa, eventualno gubljenju tretmana. Znači, ako vi napredujete u toku izdržavanja kazne nekim težim disciplinskim prestupom, i tu postoji gradacija lakši i teži prestupi, vi možete izgubiti tretman koji ste imali. Recimo, ako ste u poluotvorenom odeljenju, napravite teži prestup, pa vratite u zatvoreno odeljenje. To su ovako zaista problemi koji se javljaju u praksi. Lakši prestupi su uglavnom odbijanje radnog angažmana, znači odbijete nalog vaspitača da izvršite nešto, on vam to zabeleži kao lakši disciplinski prestup. Čak ne mora čak ni da bude pokrenut disciplinski postupak u okviru zatvora, nego u momentu ovako se steknu zakonske mogućnosti da takvo lice, recimo, pokuša da ostvari pravo na uslovni otpust, u izveštaju ustanove da izdržava kaznu će biti navedeni eventualni prestupi koje on činio tokom izdržavanja kazni i bit će negativno mišljenje za koje se uglavnom naša sudska praksa i vezuje i uglavnom takvi zahtevi za uslovno puštanje budu odbijeni. Neretko u televizijskim emisijama pričaju o resocijalizaciji. Ja slušam psihologe, pedagoge, razne advokate, pričaju o resocijalizaciji i tako dalje. Vidite, ona ne postoji, odgovorno tvrdim. Evo zašto vam to govorim. Vi danas kad dođete u karantin, to je primljeno odeljenje. Sa vama porazgovaraju nekih 10-15 minuta, neka bude vremenski sat vremena, u 30 dana. Nakon toga vi idete u neki paviljon, četvrti, prvi, treći, nije ni bitno. I od tog dana vi ne vidite psihologa, pedagoga, to odgovorno tvrdim, socijalnog radnika, ne vidite nikog. Vidite jednog vaspitača koji je na 100-110 ljudi jedan vaspitač. Nije on kriv čovjek, jedan vaspitač. Kakva je resocijalizacija, kakva je reintegracija? Kako on može na bilo koji način tebi da pomogne? Kad onda naš čovjek dođe, znate što je 110 ljudi? Znači, svako ću da kažem, ne krivi me nikoga, ali nedovoljan broj ljudi. Drugo, ne postoje povjereničke službe, pripreme pred otpust, uslovne otpusti. Oni imaju jednu, oni gledaju statistički podatak, ne znam, otpušteno 28%, ali ne gledaju to. To gledaju procentovno, a ne gledaju koliko je to u mesecima. Ja sam od 6 godina, bez jednog prekršaja,
bez ičega dobio 2 meseca uz elektronski nadzor. Pa ako je neko ušao sa 23 godine u zatvor, ostavljamo pitanje, njegov razvoj ličnosti se odvijao sa tim zatvorenicima koji su prema njemu bili svirepi, koji su ga mučili, koji su mu pružali samo bol, samo nešto najgore što može da dobije od ljudi. I kakve je to tragove ostavilo u njemu, to samo ta osoba zna. Znači, ta socijalizacija se odvija u zatvoru kroz zatvorenike, ali paralelno postoje i službe zatvorske koje služe i koje izuzetno dobro rade na tome da osoba prepozna svoje potencijale, da ukloni svoje neke nedostatke, da oseti da je neminovno da dođe do promene. To je ono na čemu se radi sve vreme. Osoba mora da shvati da sebe mora da promeni. Mnogo zavisi od ličnosti osuđenog lica i koliko je on spreman da prihvati, koliko je ono spremno da prihvati praktično taj program postupanja prema osuđenim licima, koji ima različite faze i upravo kada govorimo o nekom sagledavanju kako je neko lice prošlo kroz tu fazu resocijalizacije, to se najbolje vidi kroz izveštaje uprava kazneno-popravnih zavoda koje oni daju prilikom postupaka po molbi za uslovni otpust osuđenih lica, jer tu jedan sažet način upravo uprava daje najbitnije informacije o tome kako se neko lice vladalo, kakav program postupanja prema njemu, odnosno resocijalizacije prema njemu primenjivan, u kojoj fazi se nalazi, da li ima mesta napretku tog lica u daljem procesu resocijalizacije ili nema, ili je svrha resocijalizacije ostvarena pa se recimo to lice može uslovno pustiti. To su vam uglavnom ti neki parametri koji se obrađuju prilikom recimo susreta suda sa izveštajima o vladanju osuđenih lica u kazneno-popravnim zavodima. Nedostatak radne snage je najveći problem. Uopšte, najveći problem, ali da ne pričam stručne, pedagoga, psihologa i tako dalje i tako dalje. Šta ćete vi jedan vaspitač? Šta radite vi s njim? Ode na odmor i nema ga mesec dana. Mora čovjek da iskoristi. Šta ćete vi raditi? Znači, verujte mi, vi ste vaspitač. Nema resocijalizacija, ne postoji glavom svojom. U stvari, ona terminološki postoji. Ona ovako ne postoji. Postoji program postupanja i postoji reintegracija. Kako vi da se reintegrišete? Ja sam radio. U toj promeni, naravno da učestvuju stručni ljudi, međutim, nezgodno je što učestvuju i oni koji se praktično bore da do te promene ne dođe. Naročito su jaki otpori i u samoj osobi. S tim što osoba ako je mlađa, ako ima 23 godine, ona će biti otvorenija za promenu i možemo očekivati da će sav taj rad koji stručna služba uloži imati nekog efekta i da će ta osoba zaista sazreti, da će uvideti gde je grešila. Međutim, ako dođu stari ljudi, o tome već malo je teže i razgovarati, teže je očekivanje. Evo, vidite moj primjer, ako mogu da dam. Ja sam radio 5 godina, 3,5-4 godine, sklapao sam nameštaj za otpočasnih materijala. Radio. Bez jednog odmora, bez ičeg. Dođem kod šefa, tražim odmor, on mi kaže mora ili odmor ili otkaz. Ucenjujem. Ja mu kažem, čovječe, ne možemo ucenjivati. Radili smo subote, nedelje bez prestanka, od 6 do 6. Da bi ispoštovali to nešto. Nije to rad za neku nadoknadu. Nego da ja sam radio iz razloga što, prvo ja i ovde radim, radio sam, ajde da ispoštam ako ne dobijemo nešto, ajde da odradimo to. A znate šta najgore? Što vas taj neko ne pošta. Ide u penziju i onda počinje vas ucenjuje. Onda tu nazornik jedan čovjek, mnogo dobar nazornik, on je jedan možda od najboljih nazornika kako postoje, Mitke se zove, ja ga pozdravljam ovim putem. Čovjek išao kod njega da mu kaže da što radiš mojim ljudima tu iz paviljona. Čovječe, daj ljudima godišnji odmor. Ja za tri i po godine koristio sam jedan godišnji, imam pravo svake godine na godišnji odmor. Znači, to vam govori, znate što me boli? Boli me to, znate, ako ste osuđenik, niste rob. To je teško. Kada se gledaju kao roba. Mi ne možemo imati realno očekivanje da će ta osoba biti u mogućnosti da ima bilo kakvu osnovu da poštuje nekoga drugog ako nije poštovao svoje roditelje. Jer oni su ga naučili u stvari da poštuje sam sebe,
preko toga što će poštovati njih. Znači, to je jedan uzajemni dvosmerni proces. Znači, usvajanjem i interiorizacijom moralnih načela iz porodice se stvara superego. Superego je onaj koji nam u stvari služi kao unutrašnji kaznilac, unutrašnja sankcija ukoliko nešto ne radimo kako treba. Pohvalno je što osuđenici rado učestvuju u humanitarnim akcijama. Ali kod ovih lica koja su naravno osuđena za jako teška krivična dela, praktično napredak je jako spor, jako težak i naravno dugogodišnji boravak u zatvoru na ta lica, pogotovo ako se radi o mladom čoveku, nesumnjivo ostavlja posledice koje se reflektuju posle na njegovu mogućnost da se adaptira na normalan život, da nađe zaposlenje, da praktično postane koristan član društvene zajednice. Ja sam skupljao, neću da se hvalim, ne znam da ste upoznati s tim, za vreme vanrednog stanja. Skupili smo novac za neko dete. To je havarija, vama ne mogu da objasnim. Mislim, to znaju, ja sam išao preko fonda, humanitarnog fonda Novosti. Mislim da se Divna žena zove, da Divna se zove, ona je vodila tu celu emisiju, pa možete stupiti s njom u kontakt. Mi smo skupljali novac za neko dete što je bilo bolesno. Verujte mi, to je kao da, ja ne mogu da vam objasnim, kao da ne znam šta da radite. Čekajte, pa ja sam išao, ja sam rekao i komandirima, ne znam i kome treba. Ljudi, pa čekaj, mi smo za poplave smo bili tu, uvek smo skupljali od lekli sa obro kao ovo. Pa i mi smo ljudi, da predstavimo osuđenje, moj cilj je bio da predstavimo osuđena lica. Smo i mi ljudi, sutra trebamo da izađemo. To je bio moj cilj. A sad sutra kad neki osuđenik udari nekog, 70 strana ćete naći u novinama. Znate, izgovorena velika laž da su novinari bili, eto ću to da kažem, ne krijem. Novinari su bili, kao pričali su samo, ne, nisu bili nikada. I hvala vam na ovoj emisiji. Ne, nikada nisu bili. Nego sam ja pisao podnesak, postoje ljudi, ne mogu da ih imenujem zato što bi izgubili posao koji su me podržali u tome. Zgranuli su se. Samo iz jednog prostog razloga. Ja sam skupljao pare za dete. Ja sam, i to sad govorim, da nije bilo uprave, upravnika zavoda, ne znam, i svih ljudi iz uprave, ne bi mogli da realizujemo to. Šta je problem da dođu novinari? Ne, nego oni su pustili novinare, dali su mi napismeno da se izjasnim, cenzurisali to sve, poslali. Sada su poslali novinari, a mi smo kupili sa, ne bih da pominjem to, ali smo mnogo pomogli mnogim porodicama, smo pomogli. Ja sam bio pokretač, inicijator svega toga, ali da nije bilo drugih osuđenih lica, ne bi, mi smo se odrekli kad je bilo 100 evra onih. Ja sam apelovao na druge ljude, postoje na polju ljudi kojima osuđenicima tih 100 evra mnogo značilo, ali na polju postoje ljudi kojima to ništa nije značilo. Sam želeo da apelujem te druge ljude, daj se pomogne neko. Mi smo se odrekli nekoj 500 dinara, nekog hiljada, nije ni bitno, ali smo se odrekli, skupili smo, ne znam, oko 200.000, nemojte mi držati, 130, oko 200.000. Koliko smo mogli, kupili smo za neku decu što su došli iz Kosova, pa smo uplatili u neki fond, pa smo nekim decama kupili knjige, odeću, obuću, ne tražim nikakvu zahvalnost. Vidite, za mene nema ništa, ali moj osjećaj, ja sam ispunjen time što znam da sam pomogao nekom. I ti ljudi. Ali verujte mi, znate, dovode vas u tešku situaciju da ne možete pobegnete od toga. Nije tajna da se zatvorenici nekad više plaše izlaska iz zatvora nego odlaska u kazamat. Jer posle višegodišnje robije, niko ne zna šta će ga sačekati. Nažalost, opšti aksiom krivičnog zakonodavstva jeste kada izdržite svoju kaznu za koju ste osuđeni, vi ste praktično slobodan čovek. Imate taj proces rehabilitacije koji podrazumeva uključivanje osuđenika u normalne tokove života, a vreme provedeno na izdržavanju kazne sa svojim elementima resocijalizacije, tretmana koji se primenjuju prema osuđenim licima i upravo služi za to da se lice koje se nalaze na izdržavanju kazne praktično pripremi za ponovni odlazak u normalan život. To je i smisao tih mera koje se preduzimaju prema svakom osuđenom licu na bilo koju kaznu penalnog karaktera ako je osuđeni i ako se nalazi u nekom od kazneno-popravnih zavoda u Srbiji. Sada kada sam izašao, ja nisam znao da taj dan, trebao sam žalbu apelacijom sunu da piše, vidim, međutim, advokat je mislim da je pisao i zvao me nazvanik i rekao, pa ako si još kući. I zvao sam druga tog jednog koja mu se zahvalim, on je tu u jednom selu, ne mogu da ga imenujem, zamolim da ga imenujem. I ovaj ko se zove i on došao po mene, došli smo, on mi pomaže, ili par drugara tu koji mi pomažu.
dok sam na elektronskom nadzoru, posle toga uzeo sam neki lokal tu vamo namo. Ja se ne brinem za to, ja ću samo raditi posao koji sam nekada radio. Ja ću baviti ugostiteljstvom, radit ću posao koji sam radio. Nekada ću da osnovim porodicu i da živim normalno život. Sad opet sam rekao, ne znam da ću ja nekada otići ponovu za to, ja to ne znam. Ja sam, zaista, ja sam vozač, ja to ne znam. Nikada ne znam, ja bih volio da nikada toga ne dođe, ali vi to ne znate. Kad neko izlazi iz zatvora, suočava se sa jednim... kao da je došao u neku stranu zemlju koja ne poznaje jezik. Kao da je došao na neku drugu planetu. Znači, jedno nepoznavanje sveta u kome se nalazi isto tako i ti ljudi koji više njega ne prepoznaju. Znači, bukvalno kao da je neko preseljen u neku drugu vasionu i sad treba da se nauči da funkcioniše onako kao što je funkcionisao pre tih 20 godina koliko je proveo vreme. Veliki je problem kako da nađe posao, veliki je problem kako da ponovo nekoga zavoli ili da njega neko zavoli. Suočava se u stvari sa udarcima života koji su možda i jači nego što je ikad mogao da zamisli, na to sigurno nije računao i moguće da to kod njih budi isto tako jedno demorališuće ponašanje, da on posle ponovo i učini zločin, jer mu je prosto to nekako i lakše se snalazi u zatvoru nego što se snalazi u stvarnom svetu. Pazite, zakonsko rešenje ne mogu da kažem da su loše. Sad je drugo pitanje, kako vi možete na ovoliki broj pritvorenih, odnosno osuđenika, da ih primenjujete? Znači, da li postoji manjak stručnog osoblja koje se bavi resocijalizacijom? To je verovatno akutni problem, ali zakonska rešenja nisu loša i zakon je tako postavljen, i zakon o izvršenju krivičnih sankcija je postavljen tako da i taj pravilnik koji sam vam pominjao o tretmanu, to je podzakonski akt koji donosi ministar pravde, o tretmanu lica koji bliže određuje upravo te elemente resocijalizacije i posebnih programa postupanja, je upravo i napravljen tako da to lice od stupanja na izdržavanje kazne praktično uđe u proces pripreme za izlazak sa izdržavanja kazne. To je jedan i od osnovnih članova tog zakona upravo to i opisuje. Znači da praktično proces resocijalizacije osuđenog lica počinje od momenta kada to lice stupi na izdržavanje kazne. U tom smislu društvena zajednica je činila velike napore, ali izgleda da niko ne može da dokuči koliko je nekome dovoljno da mu se pruži da bi on mogao da se konačno snađe. Mada ima ljudi koji su dobro svojim primjerom pokazali da su postali zaista mnogo bolji, mnogo pošteniji i nastavili da žive neke normalne živote. Ima ih najviše među onima koji su bili zavisnici i ostali zavisnici i takvi se definitivno vraćaju u zatvore jer zavisnost je nešto što traži stroge granice, čvrste granice i bukvalno život pod staklenim zvonom u kome nema apsolutno nikakve slobode jer je taj demon zavisnosti takav da apsolutno kontroliše svaki pokret i prosto najviše povratnika imamo upravo među redovima narkomana i korisnicima psihoaktivnih supstanci, alkohola itd. Znate, 6 godina kada živite u jednoj sredini, i sada u toj penalnoj takozvanoj sredini i sada izađete u jednu socijalnu sredinu gde vam je sve dostupno, sve, znate, teško je. Ja sedim kući po ceo dan i kad mogu da izađem, ja nekad i ne izađem u tačno dva, nekad izađem kasnije. Gledam da odem tamo gde ima manje ljudi, nabijem se u manja mesta. To su te posledice. Naravno, sve će to proći. A sam ja iskoristio zatvor da pravim biznis planove, studije izvodljivosti, šta ću, kako ću kad izađem, na koji način ću, kako da dođem do novca, šta ću da radim, čime ću se baviti. I to je to. Sloboda je neko najbitnije ljudsko pravo, pored prava na život. I osjećaj da ste slobodan čovek nakon višegodišnje zatvorske kazne, pretpostavljam za neko lice koje izlazi sa odsluženja kazne, je zaista nešto, neki osjećaj koji se teško da opisati. Ali, s druge strane, postoji taj problem šta dan posle, dan sutra, preko sutra, nekoliko dana nakon toga, da li će on se osjećati kao odbačeni član društvene zajednice, obeležen za ceo život, ili će, ako pogotovo porodica ostane na okupu, ta porodica i njegovo blisko okruženje mu omogućiti
da se vrati koliko toliko u normalan život. Naravno, to ne može preko noći. To bi bilo idealno da može preko noći, prosto priroda životnih okolnosti, odnosno životne okolnosti takvog lica su takve bile da je on dugi niz godina bio praktično u izolovanom jednoj sredini i naravno treba će dugo vremena da to lice se na pravi način vrati normalnom životu i postane, ajde da kažemo, normalan čovek, normalan građanin ove zemlje. Znate, teško je, postoje ljudi koji izađu sa izdržavanja kazne, pa dođu, izađu za autobus i nemaju ništa. Nigde, nikuda, nikako, niko da ga sačeka. Tu sistem, malo, taj postpenalni period, ja se za to borim, da mu se nađe posao, pa da se, ne znam, nekom ko će ga zaposliti, da neka poreska olakšica, u tom nekom smislu. I zato imam drugare koji izađu i nema kud, ode u park. Neće nikoga zaposliti, znate, ote na biro. Pa preće da uzme neko ko nije osuđivo nego vas. Drugo, to je, smatram da to je diskriminacija. Kazno odležiš, sad ti u socijalnoj sredini reintegrisan si, ne vidim razlog zašto bi neko tražio da li ste nekada bili, kakve to veze ima? Nikad nisam ubio.